Gospodine Dukiću, dobar dan. Dobar dan. S obzirom na to da su juče predstavnici Radničkog, njihov tehnički sekretar, izašli jednom pričom koja vređa moje dostojanstvo i moju ličnost, a s obzirom da ste vi bili svedok tog događaja, ja ću vas zamoliti. Posle utakmice sa Dinamom iz Vranja, ja sam uzeo vašu izjavu i vi ste bili uznemireni, ja sam video i suze u vašim očima. Vi ste mi rekli da pođem sa vama da snimim kako fudbaleri plaču. Ja vas molim da ispričate celu priču i šta sam ja to rekao sudiji Anđelovskog, na koji način i odakle. Što se tiče samog tog događaja, ja se toga vrlo dobro sjećam i znam da sam vam rekao da uđete u slačenicu da vidite kako igrači plaču i da ste vi posle toga izašli i bili na jednom 2 metra od slačionice sudija. Ja sam vas zamolio da ne pravite ništa, da izađete. Vi ste u tom momentu rekli, ja sada u ovom momentu ne mogu tačno da se sjetim šta ste vi rekli, ali ja sam vas zamolio da izađete, da napustite prostor, da ne pravimo glupost. Oni su sudili kako su sudili, ja o tome nisam htio ništa da govorim, a da ste vi uopšte imali bilo kakav kontakt sa njime ili sa bilo kim, ja sam bio tu, čak sam se ja odvraćao da na 2 metra od vrata sudijske sačionice. Samo da vas podsjetim, da sam ja, pošto je delegat Đorđević, koga ste vi također zvali da vidi kako plaču fudbaleri, odškrinuo vrata od slačionice Anđelovskog i ja, pošto sam ga video, rekao sam mu da u ovoj zemlji ko krade zna se gde treba da ide. Da li se sećate? Sjećam se, tako je. Sjećam se. Toga se sada sjećam kad ste mi rekli. I ja sam vas onda zagrlio i mi smo izašli van prostorija kluba. Ja sam rekao da nema potrebe za tim. Oni su radili šta su radili i ja jednostavno nisam više meni to nije bilo kao ni vama, ali da li vi ste to, kada ste me sad napomenuli, tačno vi ste rekli tako i mi smo napustili prostor i ja sam vas izveo napolje, pošto nije bilo nikoga od ljudi iz kluba koji su bili zaduženi, ne znam šta kako. I iskreno to isto sam rekao i Đorđeviću, delegatu, koji se ironično smejao, a koga ste vi zvali da pogleda, da vidi da vaš igrač. Naravno da sam ga zvao da uđe u slačenicu da pogleda kako igrači sjede i kako plaču. On je rekao, ja nemam sa tim ništa, ja sam rekao, ok, u redu. I vi i ja smo napustili taj prostor, ja sam vas izveo iz prostorija kluba i zašli smo napolje. Dakle, vi tvrdite javno da ja nisam napao sudiju Anđelovskog, daleko bilo. Ne, ja tvrdim, ono što sam ja vidio kada sam ja, dok sam ja bio tu, ja sam bio u slačenici, izašao, vi ste bili u hodniku, ja sam pa zamolio da ne pravimo nikakve gluposti, da vi napustite prostor, vi niste ni primakli ni 2 metra slačionice. Ono što sam ja svojim očima vidio, ja sam vas izveo ispred vrata, bili ste na 2 metra ispred vrata sudijske slačionice, ja sam vas zamolio, fino, kulturno, molim vas, nemojte pomoći se nervirati, ajde nemoj da pravimo gluposti. I ništa više niste imali niti kakav dodirnih tačaka sa gospodinom Anđelovskim, niti za bilo kim drugim, jer ja sam bio tu i tako je bilo. Ja sam napustio prostor odatle. Tako je, ja sam zajedno sa vama izašao ispred klubskih prostora. Da. Gospodine Dukiću, hvala vam lepo i želim vam svako dobro. Neću da pominjem da su u to vreme vas smenjivali, ali to je neka druga priča. Hvala vam mnogo i želim vam mnogo uspeha u trenerskom radu.